Zdravo drugari, prvo da vam se zahvalim što gledate ovaj klip i nadam se da će vam se svidjeti. I želio bih da vam napomenem da ako želite bilo šta da snimim, a da ja nisam snimio ili nemam u planu da snimim, nisam nigde to pomenuo, molim vas recite mi, napišite mi, pošaljite mi bilo koju poruku, sugestiju, komentar, sve što poželite, sigurno ću raditi, neću preskočiti, obećavam. I da počnemo sa jednom veoma zanimljivom igricom, da mi ne bi ovo propalo kao ova crna rupa. Tako da idemo dalje. Igrica se zove Koridor Z. Tu se zapravo radi o tome da su neki zombi zaposeli neku školu i tu je ostalo tri osobe koje su preživjele i ostale zapravo u školi. I onda one se tako bore, mi treba da ih prebacimo iz učionice u učionicu da bi nekako došli do izlaza. Za to će biti potrebno vremena bilo kome. Sem nekome ko naravno hakuje. Samo da izađem iz ovoga, izvinite. I idemo... Opa. Ovaj momak mi je ostao iz ove prostorije. Lepo se obukao, ako ništa. Izgleda najspremniji od svih. I krećemo. Igrica mi u početku bila nenormalno teška, moram da vam priznam. Nadam se će vam biti lakše. Želim vam sve najbolje i ako vam se svidi da je skinete i da je igrate dobro. Idemo. Meni se mnogo sviđa lično igrica. Zahtjevno je, to mi se najviše sviđa. Opa. Izvinite što ne pričam ništa, ipak uneo sam se u igricu puno i ja. Iskreno, veoma je, opet moram reći, zahtjevna i gotov sam. Zeznuli su me, ipak su brzi, opasni su. Dobro je, pa nije ovo pravi život, najebo bi skroz. Idemo, stvarno, ima zanimljivih stvari ovdje. Tu zapravo ja sad nemam ništa posebno ni bolje da vam pokažem. Ako ćemo na hit, tu tek ne bi ništa uradio. Čisto vam pokažem koliko je teško. Stvarno, ludački. Treba se navići na ovo. Idemo još jednom. Naravno ovdje moramo da skrenemo malo ranije, da pokupimo pištolj, ono nam mnogo znači, da pobaramo sve ove stvari, da bi uspjeli da im pobegnemo. Opa, sad sam se zeznuo. Ovdje napraviš jednu grešku i gotovo, mora se izlačiš sve vreme bez jedne greške da bi pregurao sve to. To, evo ga pištolj. Pištolj me spasava definitivno. Bez pištolja ne bi ništa uradio. Gotov sam. Stići će me 100%. Možda i neće. Ne znam koja to sreća treba da mi izvuče sad. Opa. Malo im fali, blizu su. Ja, gotov sam. Dobra, aj bude malo raspoloženiji. Jebi ga. Možda mi je ovo čak i rekord. Mora... Gotovo. Nadam se da vam se sviđa igrica, ovdje naravno možete da spasite sebi život, ali ja ipak skupljam ove zlatnike, znači će mi posle više. To jest ovdje može da se kupi svašta nešto, ali u ovom trenutku sad smo u lošoj poziciji za kupovinu. A imamo malo ovih zlatnika. Tako da ima li još nešto zanimljivo što bih ja mogao da vam pokažem. Evo na primjer ovo možemo da kupimo, ali nismo trenutno kontabilni za tako nešto. Tako da... Ja sam vam zahvalan što ste odgledali ovo. Sljedeći put će biti opširnije i bolje. Ovo je samo neka uvertira za sve ostalo. Hvala vam puno i ako vam se sviđa, šerujte, lajkujte i subscribe bacite. Pozdrav!